Pomenuli smo kritike. Kako ste reagovali na kritike nekada? Kako danas? Odavno sam ja to... Mislim, I to što sam rekao da su kritikovali zbog te jednostavnih pesmica koje sam pravio. Sa 37 godine, kad sam otišao u London na 2,5-3 godine, koliko sam bio, tamo sam razmišljao, imao sam neki onako osjećaj da su... A što sam ja to radio? Kao, nisam trebao kao. A posle, sa 41-2, sam rekao, halo, ja sam znao šta radim onda. To sam hteo, to sam uradio I to stojim iza toga. Ladno, možete vi da pričate I dalje šta god hoćete, to je moj život, ja sam ga vodio tako u tom vremenu, sa 33, 4, 35 godina. I to je to. I ne bežite više od sebe. To sam bio. Pratio sam sebe.